Razočarani članovi Jedinstvene Srbije u Aleksincu pokupiše prnje pa pravac u Ujedinjenu seljačku stranku. Znao sam da će do toga da dođe. Pa zar je moralo tako da se završi i to baš pred izbore? Nadali smo se da sve ono što se dešava u Jagodini da će vremenom da se preseli na jug Srbije. Aleksinac nije dočekao ni akvapark, ni zoološki vrt, ali ni nova radna mesta. I tako Jedinstvena Srbija u Aleksincu postade Ujedinjena seljačka stranka. Vidite kako je vreme došlo. Nema posebno da čude, sad su druži đavo i sotona. Narod je na sve navikao, nego da li je Palma na vreme obavešten o ovoj izdaji? Sa Palmom sam bio u kontaktu, posle toga najverovatnije se naljutio i nije htio da se javlja na telefon i to je ta priča. Možda je Palma izgubio Aleksinac, ali Jagodina je još uvek njegova. Da li žalim, ne žalim. Bio si mi sve, a razočarao si me.